Pozdrav dragi prijatelji, danas smo u Harry Potter studiju i snimamo za vas jedan poseban video, tako da nadam se da ćete ga pogledati kada bude live, mi ćemo ovo naravno javiti. Jako smo srećni, divan dan i tako. Sunčano i toplo i ovo je Harry Potter iza nas. Da li ste gledali, da li ste slušali, da li volite Harry Pottera? Pišite nam. Ćao! Majo, da ideš tu, nije to taj tren. Nije bre, jedan što tu 47 ide, ovo ti. A šta je ovo? Nije ovo. Vidiš da nije, evo ti. Naša sledeća. Ja ti kažem da nije te čuo, ona piše, da ne piše taj, ja ti kažem. Majo, mama, ali kažem. Dobro, šta ti, to je taj da za onaj drugi pišu 37, bre. U 47? Da. A ovo je 37? Ne, ovo je 47, ovo je ovdje u 37. Pogledaj ga ovom sad. Pa sad će onda krenja, a sad će da vidiš. Bože, što si... Pozdrav prijatelji, evo izabrali smo naše štapiće, naravno sad ulazim. Sada ću da vas pretvorim sve u žabo. U čarobnjake, u doktore, lekare i sve ostale. Pametnjakoviće, jer ste vi pametnjakovići pravi. Srbi su najpametniji. Pa ili seri više. Jao, kakve smo mi lepotice, ljudi. Verne, jesi li ovo čarobnjak, Majo? A što mu klima ovo na glavu? Velike su na glavu. Velike su. Verne. Šta, bre? Ovo moram da nosim u kući, pa ću svakog dana da te pretvaram u nešto, u žabu. U žabu ću da te pretvaram. A? Jel mogu da te pretvaram u žabu svakog dana? Pa nema je ona prava. Pozdrav prijatelji, evo sada smo završili jedan deo ture i čekamo da pijemo Butterbeer. To je, ja nisam sigurno da je, mislim, to nije pravi pivo, oni koji znaju. To je što su oni pili i ima neka hrana, verovatno što su jeli u filmovima i pijemo. Tako da čekamo, vam pokažem tu. Da ne pokažemo... Ajde, šta je? Da. Da. Evo, dođi. Znači, idemo da jedemo i da pijemo što je jeo Harry Potter sa svojim drugovima i drugaricama, ja? Čarobnjacima. Bilo je jako čarobno, mogu da vam kažem. I lepo, sviđa mi se, jako nisam gledala ni jedno Harry Pottera. Znači, evo, hoću da kažem, sada smo sele, završile smo neki deo ture. Da, možda smo sele da odmorimo. Da. Možda i nije sve, ali smo izašli, jer sada je bilo... Nemamo znake više, možemo da legnemo. Tri sata traje ova tura.
I ovde se sada prodaje pivo, pošto ja nisam gledala video. Majo, kaži mi. Da, pivo, za decu, ono, butter beer, ne znam kako bi se to prebalo. Butter, kako bi se rekao butter, margarin, kao. Ali dobro, dečje neko pivo, tu seli mnogo lepo vreme, kao što vidite. Ovde ima jedan autobus, ima nešto iz filma, a? Ovo je kuća iz filma i ovo je neki most. Most i ima dole svašta još, treba tek da idemo, kažem. Ovo se mesto nalazi na 15 minuta vozom od Londona, a onda smo još išli još jedno 10-15 minuta drugim autobusom. To su specijalni autobusi koji ste videli na početku. Mi živimo na Londonu, iz centra Londona, znači iz stanice Euston, ide se 15 minuta vozom do Watforda i od Watforda 10 minuta autobusom do ovog studija. Da. Tako da je relativno blizu. Najvažnije je sa Eustona da uzmete dobar voz, zato što drugi voz nam ne mogu oni da uzmu, jer oni nisu tu, hoću drugo da im kažem. Nisu u prilici oni, ovo je jedinstvena prilika stvarno. Mi smo za 15 godina života u Londonu, evo prvi put došli sada, nešto nismo mogle, nego treba, znate kako, Maja dobila te dve karte, prvo smo mi htjele da kupimo, ali tako već je bilo, pre toga. Da. Pa onda... Treba znate, ceo dan da se odbije. Treba da se odbije ceo dan, a drugo, Maja je ovo, kada je dobila tvoje karte od koleginice na poklon, onda je, koliko, 3-4 mjeseca ima? Puno 3 mjeseca. Kako ona rezervisala ovaj dan u 3.30, mislim, toliko sati i sve to ovde na vreme, jer je non stop puno. Hoću da vam kažem da ovo stvarno što snimamo sada, za vas, za mnoge, je stvarno jedinstvena prilika da vide, jer ovo je mesto, u stvari studio, gde se snimao Harry Potter i sve ove stvari unutra koje ste videli pre videa, pre ovog što ja pričam u ovom videu, je ručno napravljeno i drveće ono, i ručno je bojeno i stvarno, naravno... I sve je originalna garderoba, sve što je ukorišćeno u filmovima. Da, eto. Ima i sve što je ono zlatno jaje, razumete, i onaj čarobnjak, i sve je to originalna garderoba. Tako da, stvarno jedinstvena prilika. Mislim, neki će doći u London pa će doći ovde da vide ovo, a neki možda neće imati nikada priliku, ali svi oni, ceo svet voli Harry Pottera. Kaže, sada je pričala ona, da je obišla zemljinu kuglu. Majo, šta više možeš ti da kažeš o tome? Da nema ko... Ja mislim, ja, meni je glupo mislim, pričati o tome, kad ja mislim da svi to znaju. Majo, uopšte ne, ja njoj kažem priče nešto o tome, ali naravno da vi znate, ali znači ovo je mesto gde se snimale sve, koliko filmova? 9 je rekao, 8, a? Harry Potter. Tako da je, oni su, kažu, sada smo gledali jedan video, kažu da su odrasli ovde, on i ova njegova drugarica, Emma. Oni su ovde počeli kao deca i ovde su odrasli, slavili rođendane i sa snimateljima i svim ostalima koji su šili garderobu i sve ostalo, da su bili kao jedna cela, mislim, kao porodica, jer su odrasli ovde, znate. Tako da je ovo stvarno fantastično. Jedinstveno prilike. Jedinstveno i ovo je davno otvoreno, pa dobro, ovo to nije malo smešno. Ne mogu ljudi da dođu u London da dođu ovde. Okay. I da vam kažem nešto, ipak je i karta skupa, ove 50 eura je za jednu osobu. 50 funti. 50 funti, to je otprilike to za jednu osobu. Znači za dve osobe 100 funti plus autobus, jedan plus autobus, drugi, znate, i plus dan se odvoji za ovo. Tako da, zato ja znam tačno što pričam, znam ko mene prati, koji su oni ljudi da nisu kao, evo, sad pristala sam sa Oazom. To je jedinstvena prilika za mnogu decu. I ne, za mnogu decu koja su odrasla uz Harry Pottera i ona koja će tek odrastati uz Harry Pottera. Pa smo eto žele to da podelimo sa vama. A Maja smatra da ne treba mnogo da kaže jer smatra da svi to znaju. Pa ne znaju baš svi. Ja znam da znaju i kada smo išli u školu. Ne kažem da deca ne znaju. I deca znaju, ali... I koji su čitali knjige i sve, znaju sve. A sad ja, i sa ljudima kojim sam se ja družila, sad da li se to promijenilo u Srbiji, da to sad... Da. Znači, ja ne... Dobro, za one koji znaju i za one koji ne znaju, jedinstvena prilika da se vidi gde snima Harry Potter i original stvari sa snimanja.
čekajte. Kaže, ljudi, kakav kostur. Jo, a ovo gore, šta je ovo gore? Spajder. Koji pauk, ljudi, koji. Čekaj da te slikam. Čekaj, stani se. Evo, vidi prema tebi. Slikam jedno, prvo šajde. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga sve. Slika, Lizke. It's magic. It's magic. Thank you.